loše o njihovoj vezi o kojoj ne znaš ništa, odnosno znaš samo ono što ti je Miona preposljedna pričala ili neki tvoj utisak? Ne mogu dare s ovim ljudima. Ja ću samo reći kakvi su to ljudi koji ako ustanem ja i kažem ovo nije ljubičasto, ovo je zeleno. A po mom mišljenju je zeleno, mislim da je zeleno. To su ti ljudi, ne svi, ne mogu kažem svi, ali to su ti ljudi. Šta me boli? Dupe šta ljudi pričaju. Znam ja šta pričam. Moje izlaganje je jasno. Ja ne pokušavam njega da unizim i njihovu vezu. Ja na konto onoga što oni pričaju, na konto tih detalja... Stvaraš sliku. Na osnovu toga ja stvaram sliku. Ali vidiš, ona i tu njega brani. Ona kaže, ja ovom dečku nemam šta loše da iznesem. I to je to. A onda se to kosi sa onim što je pričala tokom prethodnog perioda, još pre nego smo se mi muvali sve to, pa onda u našem muvanju... E sad ja kažem, možda je ona mene sve lagala? Nisam. To su bili moji strahovi i nesigurnost, kao što ti imaš strahovi. Ok, onda me nije lagala. Onda me nije lagala. Ali zašto onda kad me nisi lagala za sve te stvari, kad ja ustanem i kad mene pitaju i kada pričam, ona kaže, ne, nije tako. I onda čekaj bre. A onda se vratimo na to da mnogi ljudi kojima je pričala to, e, to je to ono što kaže. Jedno tu, drugo ovde. Kao da svaki put želi njemu da se opravda. Pogrešila si, pa si pogrešila. Pa bre, kad sam pogrešio... Evo, ja sam pogrešio prema Ivani. Uraz moj. Ja sam prvo jedno ovde radio, pa drugo, pa treće. Onda sam na kraju rekao, čekaj bre, koga ja štedim? Što me boli dupe bre? Ona bre slavila razvod, buraz uzela šuškicu, lokali, idemo, ludilo, stančići, boli dupe, ja kao štitim. Ne nego ću da pričam šta imam da pričam. E, to je ono što ja kažem. Reci, tako i tako, ne treba da usere dečke, ni da laže, da maže, da stvara neku sliku koja nije, da nadodaje, da dosoli. Ali, brate, pričaš, a ne zato što su ljudi za stolom rekli možda nisi trebala da pričaš, možda ne trebaš to da pričaš, ali trebaš s njim da pričaš. To kaže Mića, ona mu rekla ovde sve što imala. Ne, to isto, priđeš mu i u oči mu kažeš. Ali sećaš se da je rekla prošle nedelje da se kaje zato što je nasela. Ispalo je da je nasela na tvoj neki input da ona priča loše o toj vezi. Da, nasela si, a pričala si sve to. A onda kako bi bilo da ustaneš tek tada? Kako bi bilo da ustaneš i da kažeš... Napravili napolju ručkovi, ovo ono sve, a bilo mi loše. Kapiraš? Ovako bar ljudi znaju šta ti je smetalo, bre. Ne možeš da odeš i šta ti nije smetalo. Možeš. Ne kažem da ne možeš. Možeš. I da ti bude savršeno i sve, što kaže Maki, sve savršeno. Neće ga duša, na primjer. Zaljubila si se u drugu. Ili neće me duša, neće me, ne mogu s tom devojkom, zaljubio sam se u drugu, a na primjer da mi je savršeno bilo. Meni je... Brak, moram da se vratim na to. Da uzmem primjer. Brak sa Ivanom. Mi smo, bre, funkcionisali prvo da ja se s njom nisam posvađao. Razumeš? Nijednu žučnu svađu nismo imali. Ali se ugasilo vremena. Počela da se gasi emocija. Počelo nešto se gasi. Nije mi nešto odgovaralo. Nije htela duša posla. Nije. Okej. Nisam mogao, neću da pričam o izboru. Ali, razumeš? Nije htjela duša. Desilo se jebot. Srš kaže, brate, desilo se. I nek mi je bilo najsavršenije. I nek nije bilo ovoga. I pričala sam detalja. Šta vas boli dupe? Imam pravo, pričam, tako se desilo. Ali neće, ne mogu više s njim. Neću, zaljubila se s ovog čovjeka. Volim ga, šta vam nije jasno? To je ono što ja kažem. Konkretnije, direktnije, nekad nešto reci, jebot. Ša, u vašoj svađi kod hotela, tamo s tvojim Ioninoj, ti si njoj rekao... Šalim se nešto, ko je svađa kao gledam? Ti si njoj rekao da se tebi Stanislav smeje na tvoje nervne slomove. E da, smeje se, uživa. E to mi reci, šta si tu primetio i rekao si s početka, dečko se za sada kulturno ponaša, čak i on je obazriv, izbegava neke stvari itd. Međutim, mislim da se i tvoje mišljenje malo promenilo kako su dani odmicali. Ono onako sa strane, što kažu tatrane. Sa strane, onako, seducka i sve ono kad sam ja u haosu i u nervnom rastrojstvu, nekom i nešto, i kad se svađam sa Mionom svaki put, se nekako, mislim, kad uhvatim pogled, ne gledam ka njemu sad u tom trenutku, ali kad uhvatim pogled, znaš, nasmeje se, drago mu je, kao, ha, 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 kapiraš kao, evo ti sad, a sa mnom ti je bilo. A onda se ja vratim na to i kažem sebi u glavi, ha, ha, ha,
Pa sa tobom gušio je odnos. Nije bila srećna, po mom nekom mišljenju. Moje neko mišljenje, stečeno, na konto svih priča. I na konto toga uopšte životnih nekih. Pa likuje, ne likuje on zato što sam ja... Aha, kao vidiš, kao. Kapiraš? Mislim, to njega može bolje da pita. Vidiš kako ti je s njim imaš probleme, a seti se kako ti je bilo sa mnom. Da, a sa mnom, brate, bilo ko... Kapiraš? Možda je tako, možda ne. Ali da se smeje, smeje se u tim trenucima. Činjenica. Znači, to si primetio. Da, da. Dobro, i evo, za kraj ovog dela razgovora, reci mi, Ša, iskreno i direktno, kako komentarišeš to što mu je stigla čestitka rođendanska od plavog medvedića? Pa, evo ti ovo najiskrenije što mi ona kaže da bi ona... Znaš šta, ona ima onu foru, moram uvertiru. Ne bežim od odgovora, nego uvertiru. Za ono malo pre što je rekla. Aha, ljubomora što je rekao. Ne. Nego je to ono što sam rekao i što mi je samo potvrdilo to. Brate, oni su u nekom odnosu. Ustaneš, dečko, lepo kažeš ovo ono. To je ono, da su u odnosu i sad se ja vraćam na ono suđenje, na detalje što sam pričao sa Mionom, sa Makijem i ne znam, s Matorom, tu smo bili svi žana. I vraćam se sada koja vrsta igre, čega, razumeš koje forice i to. I onda su mi neke stvari jasnije. Meni je najiskrenije mnogo drago što se polako karte ono otvaraju. Eto, samo s te strane to ću ti reći. A sa druge strane, kao žena bivša i to, zabole me. Evo, moram... Jaje. Dobro, ali ti već imaš neke teorije. O tome ste pričali danas tokom dana. Tako je. Ja sam rekao moje teorije. Tu smo na zidiću... I rekao si da sad sklapaš kockice, da ti je sad jasno što je tebi Vanja tokom razvoda rekla. Ona razbije, ostavi, ostavi je, zeznuće te, ostavi, ostavi je, pa sad ti to vezeš medvedić, pa da oni su zajedno, da vi raskinete, pa da oni budu srećni, a vi ste... Ne znam da li moja devojka pričala to, ostavi je, ostavi je, da mi je govorila za Mion. Bitno je da je rekla neki detalj koji... Nije tačno. Moram samo da kažem da se Medvedić baš onako intenzivno oglašava napolju. Volela bi da uđe, vidimo. A volela bi, ali neka uđe. Evo neka uđe pa da vidimo istinu. Ali neće, ne prolaze igre. Ko će vas shvatati? Pa ne, kažem. Kod mene ja sam i opet... Gledaj, čekajte. Ja bih volao ono što kaže Mioni. Da vidi kako se... Kakav je odnos sa nekim prema kome nemaš gram emocije. Gde ti je ravna linija. Niti mrziš, niti voliš, niti te zanimljiš. Znaš ono, kao kad ne poznajem, evo, uzmemo primjer nekog iz studija tu kog ne poznajem. Eto tako, eto. Takav odnos. A kako bi se razgovaralo kad tu oči u oči, na primjer, kako se razgovara? I kako budeš jasan? Do koga ti je stalo, do koga ti nije stalo? I na čemu se? To je ono što ja pričam, Mioni. Da je obrnuta situacija... Davo bio i do znanja, gledaj, 24-7, koliko bi mi je stalo do nje. Koliko me ne zanima ta osoba s kojom sam bio. Kod mene su ti jasne stvari, Dare. Kroz taj odnos, kroz prethodni odnos, kroz prethodni, prethodni, prethodni. Boriš se za nekog, boriš se za taj odnos, dođeš do limita. Kad dođeš do limita, čao, zdravo, nema emocije, gasiš. Ja u šestici, kao imam devojku, sve ono čekam i izađem, ona kaže, neću s tobom da budem. Tri dana, brate, sam bio ono... u kurcu, idemo dalje. Posle mjesec dana se oženio. Činjenica istina. Ali probao nastavio dalje, šta ćeš sad? Sekula se opet. Nazvao me Sekula danas iz Rešta. Koja legenda, brat. Nije normalan. Šta kažem? Nije što, samo ti ime izlaženje. Kažeš da nisam normalan. Nisi normalan, ne. Ne, hoću da kažem kakav sam ja kad me zaboli dupe jako. To je to, Dare. To, tu sam ishitreno uradio, to je to tako, kako se desilo, tako se završilo. Pa kako ishitreno, zato što si sa Vanjom si se dva puta venčavao. Prvo ste imali ono tajno crkveno venčanje, pa, ili, ne, imali ste prvo opštinsko venčanje, onu tajnosti. Nije tajno ništa bilo, Dare. Pa mislim tajno, za vašu porodicu samo, za interni krug ljudi. Pa je prošlo neko vreme, pa ste onda svadbu napravili, jel da? Pa ne, odmah je bilo, da, posle svadba bila. Nije, prošlo je malo od prvog venčanja i drugog. Pa malo je prošao neki period. Malo nešto. Dobro. No nebitno to. To je iza mene. Ali hoću da ti kažem... Citren, ovo je ono što se dešavalo, naš odnos, što ja njoj kažem.
išao nekim zdravim putem. Sad ovo, kako je ona izašla iz tog odnosa, to će ljudi reći, nije na zdravim temeljima. Ali njene emocije su se ugasile prema ovom momku. Emocije su se pojavile prema meni. Maki zna svaki sekund razgovora nas dvojice kako je sve teklo i kako sam ja ono... Nikad nisam želeo da se vratim odnosu preko. Nijedne sekunde. Ja sam svakako hteo da pobegnem od tog odnosa. Ali kad se ugasilo sve, brate, dešavalo se, desilo se da se zajačavaju emocije prema Mijuni, ušao sam čist i očekivao sam čisto i zdravo sve. I zato očekujem i od nje da kaže šta želi stvarno i zapravo od ovog našeg odnosa, da li je to, brate, jako, da li je to i kad izađemo napolje, da li živimo zajedno, da li gradimo priču zajedno, celu, ili, brate, mi ono, ofrlje, ne znamo na čemu smo, vidjet ćemo, šta vidjet ćemo. Kod mene se kao ne treba gledati u napred. Ja gledam u napred jer, brate, planiram nešto. Da znam gde ćemo, šta ćemo, kako ćemo. I zato želim direktno, konkretno, nadam se da ćemo možda večeras nešto i dobiti. Možda. Hvala ti, Ša, Mijona, dobroveče i tebi.